Vi ste između ostalog i predsednik sportskog društva Venčani. Kada ste postali predsednik i kako to funkcioniše sada? Pa, to je negde 2003. godine. Osnovali smo sportsko društvo zajednički Tulež i Venčani. Ima tri kluba, to su fudbalski klub, koji je najstariji od 1973. godine, zatim karate klub, bilo je Venčani, sad se zove Vrabac. On je osnovan 1992. godine. To je, ja mislim, najstariji seoski sportski klub. Onda je šahovski klub Venčanac, on je negde kasnije malo nastao, ali uglavnom, eto, to su tri kluba koji zajedno sa školom sarađuju i daju veliki doprinos prvo razvoju školskog sporta. Znači, sarađujemo sa školom, sa direktorkom, vrlo uglednom damom, koja zaista daje veliki svoj entuzijazam, daje uopšte sportu. A mi smo ljubomorni pošto ona najviše voli odbojku, a inače taj njen entuzijazam bi nam bio jako. Međutim, nemamo uslova, imamo puno zainteresovanih, ali nemamo finansijskih uslova da osnovimo odbojkaški klub. Ili bar udruženje odbojkaša ko voli odbojku. Pa tako, organizovali smo dva puta do sada Miholjske susrete sela. To je u tehničkoj organizaciji, jer praktično to su nepovratna sredstva ministarstva za brigu o selu i organizator koji je konkurisao je opština Aranđelovac. Mi smo samo u tehničkom smislu sve to spravili. Eto, to je, ja ne znam, mnogo toga, turnire u fudbalu organizujemo, šahovske turnire, šire recimo, šahovska prvenstva Šumadijskog regiona, čitavoga. Sportska bajka u Tuležu i u Venčanima, to je ovako, ja moram samo da kažem, kad ovako pričamo, to je jako veliki entuzijazam, jako velika energija ljudi, meštana, gospode seljaka, kako ja volim da ih nazovem, ali bi bilo dragoceno kada bi naišli na neko veće razumevanje da se podrži taj entuzijazam, da se u jednom delu, znate, mala pomoć opštine bi bila ogroman doprinos ukupnom življenju na selu. Ne govorim sada niti Tulež, niti Venčani, nego sva sela. Znate, to bi mnogi ljudi... Šta je to što je najneophodnije? Imate li terene za fudbal, za odbojku? Kako to izgleda? Terena ima, ali nema recimo sredstava dovoljno da se održi ono što zakon o sportu sada postavlja. Da. To je verovatno, zakon o sportu se pravi u gradovima, velikim gradovima. Ne pravi se na selu. Znate, to je, vi ako radite prema pravilima službe, po PS-u, kako se to kaže, jako je mnogo potrebno novca. Dok platite delegata, dok platite trenera, dok platite igrače, dok primenite taj zakon o sportu, i bez milion dinara ne može da postoji ni jedan klub. Konkretno klub u Tuležu dobija 350.000, što nije dovoljno ni za održavanje terena, režije, slačionice, vode, struje, a kamo da se ostali troškovi. A koja je korist? Znate šta znači kad vi imate jednu ogromnu grupu mladih dece koja dolazi na školu fudbala, kad imate omladinu koja nije po kafanama, nije po kafićima, nego na terenu, kada budu utakmice, recimo, kad se skupi celo selo. Znate, to je jedan život koji bi opština pomogla kada bi Tuležu ili našim dragim kolegama iz svih ostalih mesnih zajednica, kada bi pomogla malo. Vidimo, otkuda ljubav prema karateu, je li to posebna neka? A to je iz 1965. godine, dakle, daleka. Ja sam učenik, inače, braće Jorge, dakle, evo, redovno se bavim, to je skoro, sad će bez malo, 60 godina. U tom vremenu sam postao kum sa Jorgama i one meni, dupli smo kumovi. Ne mogu odgonetnem, to je nešto što je u vama, svako izabere nešto. Moj taj konstitucioni faktor, niti sam krakat, niti sam nešto. Jednostavno, to je mentalni neki moj sklop i to je jedna ljubav
od ranih dana i zahvaljujući tome sam, ja mislim da sam proputovao preko 100 zemalja sveta, u startu kao sportista vrhunski, kasnije kao sudija, kasnije kao trener. Danas više putujem kao funkcioner, konkretno sada imam jedan kongres veterana u Skoplju i Prilepu 1. septembra. Eto tako, to je život jedan.